Veliki pozdrav svima, vratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Svi ste tražili da snimamo neke guske, uglavnom je to bio Magpie Gus, tako da, evo nas, snimat ćemo Magpie Gus, pripremio sam sve što je potrebno. Hvala The Hunter Classicu, odnosno developer timu, pre svega Averyu, a naravno i ostalima, koji su omogućili da imam ovo sve. Znači, oni su mi dali ceo set za Magpie Gus, u to spadaju naravno decoyevi, ovi ground blindovi, koleri i tako dalje. Uglavnom, eto, hvala im. Tako da, danas ćemo koristiti maisto i koristit ćemo ovaj 22 pištolj. Imamo također i koler, znači long i short range. Imamo ovu mahalicu, samo da imamo kako se tačno zove, Magpie Gus Flag Lure. Ok, znači, to je sve što nam je potrebno. Možemo da uzmemo i ovu pušku, znači ovo je 20G, mislim da je 20G, to su mi također dali, tako da hvala još jednom. I to je to, otprilike sve što nam je potrebno, znači nalazimo se ovdje na Peekabim Bayu, ovdje na ovom, na ovom gornjem kao nekom malom jezercetu, ili bari, nije važno, uglavnom šator smo tu postavili, blind je tu. Samo da imamo nešto, izvinjavam se, znači uzet ćemo još malo equipment, colors. Uzet ćemo još malo lurova da postavimo, znači ovako, imamo, čini mi se da imamo 17. Uzet ćemo, znači, ovako sve ovo da postavimo, ja se nadam da ćemo imati mesta. Trebalo bi, sad ćemo da vidimo. Ok, znači kao što možete da vidite, ja sam postavio ovdje svoj ground blind i odavde ćemo da lovimo. Evo ih ovdje i decoyevi, ja sam postavio dosta ovih letećih. Tako da, to je ono zaista brutalno, ali ćemo postaviti i ove druge. Idemo ovako. Znači, idemo tu. Postavit ćemo ih što više može. Na to. Idemo ovdje. Ok, to je to. Idemo ovdje još. Idemo da li ima još koja. Equipment, to je to. Znači, postavili smo sve, idemo nazad da uzmemo kolere i da uzmemo sve što nam je ostalo u šatoru i možemo da se vratimo u ground blind i da krenemo da lovimo. Uglavnom, pre nego što to uradimo, braću moje, vi lajkujte video, ajmo da vidimo koliko možemo lajkova na ovom videu. Mislim da će ovo biti možda i najuzbudljiviji video do sad kada je u pitanju The Hunter Classic. Ajmo da vidimo šta je ovo, ok, to nije potrebno. Znači, imamo equipment i imamo ovdje colors, to ćemo da uzmemo ovako, znači long range, imamo short range i uzet ćemo dvogled. Tako da to je sve što nam je potrebno, ovdje imamo camping supplies, ne treba, odlično. Ok, idemo da se vratimo. Ulazimo u ground blind i sad će da bude veoma zanimljivo. Ok, to je to. Šotka je reloadovana, pištolj nije reloadovan, znači sad ćemo koristiti pištolj pošto nemam onaj Plinkington, imam samo onaj običan air rifle, ali on mi je malo čudan, tako da ne želim njega da koristim. Koristit ćemo pre pištolj nego to. Uglavnom, to je to, nama je sad samo da čekamo i da osluškujemo kada se čuju, onda zovemo sa long range callerom i onda ćemo da koristimo na kraju short range caller, tako da, to je to. I to, da, idu pravo ka meni, odlično. Ovdje bi trebalo da izvučemo makar 3 komada, makar 3. Ima 1, 2, 3, 4, 5, 6 komada. Ovdje 3 mora da se izvuku. Ovdje mora 3 da se izvuku. Ajmo da mahamo. To je to, to je to, evo ih. Evo ih, ajmo short range, short range. Ajmo. Okreću se, dobro. Ajmo da vidimo da li možemo mi to, braću moja. Jel me sprda neko, brat? Kako je dobra ova šotka, čoveče, pa ne treba mi uopšte, red dot samo me zbunjuje, bukvalno. Au, brate moj. Au. Ovo je neverovatno, ovo je neverovatno. Opo, izvukli su se, what the fuck? To je to, to je to, ja sam mislio da neće, čoveče, what? Evo ih još 2 komada. Ja sam mislio, pošto sam pucao da neće, kada one dođeše, what?
Da li je ovo moguće? To je to. Ajmo. Dobre! Dobre! Idemo! Au! Au, brate moj, kakvo rješavanje! Kakvo rješavanje, braću moja, šta se ovdje dešava? Au! Ovo nisam verovao, definitivno. Da će da se desi i ova šotka je toliko brutalna da ono, ne znam zašto bi drugu koristio. Brutalna, bukvalno brutalna. Tako da, to je to. Znači, od sad samo koristimo nju. Ne treba nikav skup, ali bukvalno nikav skup ne treba. Vidjeli ste i sami. Znači, samo red dot, u stvari ne red dot, nego samo iron sight i to je to. Ali dobro, bilo, znači, ne možete da verujete koliko se brutalno osjećam, ono. Evo ih. Evo ih i mislim da će bukvalno iznad mene da opet ponovo lete. Čujem ih tu negde. Nadam se da će iznad mene. Šta ja radim? Mislim da ipak nisu odmah iznad. Evo ih nove. Okej, jedna flota nam je otišla. Ali evo je druga. Ajmo još jedan poziv. I onda ćemo da mašemo. Ajmo. Evo ih. To je to. 3 komada, 4 komada. Ako ubijemo 3, odlično je. Sad će da udari jedan krug. Daj pištolj, daj pištolj. Da li je moguće, brate? Dve smo ubili, okej. Ovaj pištolj mi nikako ne ide, ali bukvalno nikako. Znači morat ćemo da uvježbamo pucanje sa pištoljem. Jer baš je teško da se puca s njim. Nisam verovao koliko je teško. Ove će da se okrenu koliko ja vidim. Opa. Gdje je druga? Au, ovaj je daleko. Au, koja ludnica, brate. Koja ludnica se ovdje izdešavala, znači bukvalno je, ne znam, ni odakle mi više sleću, definitivno. Au. Nevjerovatno. Hajmo da pokupimo da vidimo, gledaj šta ih je, brate. Ovo je nevjerovatno. Znači ovdje mogu da se uzmu mnogo velike pare. Evo je jedna, 27 GMS. Odlično, idemo dalje. Šta je s ovom? Ovo je isto female. 20 GMS, idemo dalje. Ovo je male, 3.2, ovaj će da bude dosta. 54 GMS. Imamo ovdje. Opa! Female kilo i 900, ovaj nije ni 20. Okej, idemo dalje. Ma, ubili smo ih dosta. S obzirom koliko smo mogli, okej, mislim za prvi put nije loše definitivno. 13. Idemo dalje, da vidimo šta je s ovom. Ovo smo našli. Ova je 2 puta pogođena. Prvi put nije pala, nevjerovatno. Okej, šta je s ovom? Female 2.2. 23, odlično. Idemo dalje. Female 2 kila.
Okej. Okay. Idemo ovdje. 3,5 kila mail. Au, ova ima 63 GMS. Odlično. Idemo da imamo ovu ovdje, znači nismo je vidjeli. Ima gore još jedna. Još dve. Au, mail 3,4 kila. 62 CSS. Idemo da imamo ovu. Ovo isto mail, ja mislim. 3,6 kila. Au. 65. Au, brate. Evo je gore još jedna. Samo da vidimo. Da uzmemo nju, pa ćemo da se vratimo da ne bi propustili. Ali mislim da sam ovdje ubio još jednu, malo dalje. Tako da, ali nju nećemo da tražimo, nije ni važno. Ovo je female. Sa 60 metara, sa 22. Idemo dalje nazad. Au, ovo je odlično bilo, braćo moja. Za početak mislim da je okej. Tako da, ja ću naravno vežbati još malo, pa ćemo snimiti i drugi klip na Magpie Goose sa retriverom, pa nećemo morati da idemo da tražimo, nego će nam retriver donositi. Tako da, ajmo da vidimo šta imamo ovdje. Znači, ovaj male definitivno 3,2 kila. Head 54. Ovo je easy money definitivno. Female 15. Odlično. Idemo dalje. Ovo je male 3,3, 150, 58, idemo dalje, ovo je bilo brutalno zaista, idemo ovdje, znači male 3,2 kila, 53, da imamo, da li imamo još nešto, mislim da je to otprilike to, ja nisam ništa više video, čini mi se da ovamo ništa nisam skinuo, čini mi se, tako da to je otprilike to. Ok, braću moja, eto vidjeli ste kako smo lovili Magpie Goose, bilo je zaista zanimljivo meni, a nadam se i vama. Uglavnom, ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte, ako želite još ovakvih videa, pišite dole u komentarima i naravno subscribeujte se ako ste novi, uključite zvonce i zapratite Instagram rekisor97, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!